nek se izriži. Čestitam. Debuleca mogu otići, sad ne dođu. Hvala. Šta je? Prije. Može, naravno. To cilja rižata. Rižata s pudem, no? Da te vidimo. I šta kažete, mladi gospodine? Palac gore. Palac gore u svakom slučaju. A vi, mladi gospodine? Kad završim, ona ti da veći. Evo je baš će biti pravi izazov za velikoga momka.